počela onda pucnjava rafalima. Ja sam samo savio glavu u ćošku i zažmirio. To je znači trajalo cijelu noć, ta pucnjava. Napravi pauzu, odmore se pa ponovo uđu unutra i onda pucaju koliko im je želja. Onda kad to prekinu, onda samo seriju bombe bacaju kroz prozor, kroz ulaze ti. Samo bombe. Kad je noć pala, pucnjava je saulmala. Čuli su se ispred magacina, pričaju, smiju se. Ja sam ležu, podlila je krv podame. Znači kao da je žar pod mojim stomakom, kao da je vatra naložena. Toliko je toplo bilo od te krvi. Ja sam prevukao dva tijela mrtva na sebi i tu sam čitav dan proveo. Već kad je mrak bio, čuo sam da komanduje: parkiraju tovarač, operte asfalt, pokrite mrtve sijenom. Posuli su po nama sijena. I vidio sam da mogu ovaj dofati prozor. Tako provukao sam se i iskočio sam van.